Ed jeste ljudi, dobrodošli u Roblox, s vama je Đole Full i ljudi, danas igramo Piggy! Okej, ovo je jedna najpopularnijih igrica trenutno ovdje na Robloxu, što je jako čudno, ali jako cool u istorijama. E sad, čemu se ovo radi? Ovo je bukvalno Granny, ali u Robloxu. Samo što je, nije Granny, nego kao Piggy i to je to, to je to. To je bukvalno glavna fora, da juri nas neka svinja, to je neki igrač koji je svinja i moramo da pobegnemo njega. E, eto ga, sad je taj Piggy ustao i sad mi mora naći u neki način da pobegnemo odatle. Ej, otključi se, ajde, ajde, evo. Okej, ali ja znam kako da pređem u ovu mapu, što je glavna fora. I znam tačno što trebam da radim, jer sam mnogo pametan. Ne, jer sam već prešao ovu mapu jedno 5 puta. E sad šta radim, znači bukvalno sam otključio jedan deo tamo i dobio sam čekić. I sad sa čekićem udrim tu da bi dobio ovaj ovde čekić. Sve ovo radi da bi dobio čekiće. E, evo ga ovde izlaz. Sad, da bi otključio izlaz, moram prvo skinemo te daske. Treba nam ovde neki kao alat, jedan ključ i treba nam kod i treba nam jedan bel ključ izgleda. E sad, da bi sve to dobili, mala ima cimanja. Brate, zašto niko ne igra bukvalno? Ne, ovaj ključ ovde treba da se iskoristi, ne za ovaj deo, opa. Ali, ovdje nema ništa, okej. Ovo je ovdje, bum, evo ga ovdje, ulaz odmah, bum, otvaraj mi vrata. E, evo ga, crveni ključ, ako je neko bio primetio crveni ključ, treba da ide ovdje odmah, ovdje kod šatora. Okej, idemo, otvaraj, bum. E sad, treba nam jedna daska ovdje gore, a dasku smo bili valjda sad vidjeli, ja mislim. Eto je tu. Brate, gdje su ljudi, nema nikoga. Znaš, mislim, ja sam, ne, nisam sam, tu su, ima još malo igrača, ali gdje su svi brej? Bukvalno ne vidim nikoga, nema ni, evo su. Gleda su inficirani, već to od mene, alo, nije fair, ima ih mnogo. Protiv ovoliko njih ja ne mogu, alo. Alo, mnogo je teško, ubacili smo kao neki, gdje su inficirani, kao mod, šta god daje. I zbog toga je sad sve njeno 10 puta teže, iskreno. Ajaj, au, čekaj, moram prvo da idem ovaj deo sa ručkom. Piggy, nema juriš, Piggy, ja sam dobar lik, nema juriš, ne mogu ja da uradim sam. Prate, bukvalno nema nikoga, ja sam sam, moram da se izborim, nekog još imam mnogo neprijatelja. E, evo ga, ovaj deo se otključa, ali treba će nam, ovo je veliko što je živa, a treba nam plavi ključ, bili smo ga bili negde, i mi za druge strane, je li ga neko bio pokupio? Lele, Jurinus Piggy, evo ga, to je to. Če plavi ključ, ali sad ću dosta ima ono hovo, vamo, opa. Ej, pokupio, da sve nema pokupiš ništa, bre. Sam ću ja sve, okej, plavi ključ treba da se koristi skroz tamo. Ako što je dobro što ću mi izda, jeste. Da, jeste, evo ga, okej, znači tu treba da se otvori ovaj deo da bi dobili, da bi samo došli do ovde. Okej, ima nešto specijalno ovde, nema ničeg, treba na ponovno ona ručka da bi otvorili ovaj deo. Okej, idem, žurim, jurim, ajde, požuri. Nema puno vremena, ne mogu ja da stignem sve ovo, ajde. Ajde, jedna samo 6,5 minuta i treba bi da ima još mnogo neprijatelja. E, evo, to nam treba. Ova ručkica ovdje, sad s ovom ručkicom trebamo da deaktiviramo onu vožnju, valjda. Dobro što nema Piggy, Piggy glupo bre, ona ne zna šta radi, ali ja znam tačno šta treba i gdje treba se ide. Otvaraj, bum, to je to, okej, dobili smo sad, ajde bre, pokupim. Eto, jedno sam kliknuo, čovječ. Imam sad ovaj vodeni pištolj. E sad, ima tamo ćošku, trebalo bi nešto kao za pucanje. I od tog pucanja dobit ću kod, tajni kod koji se otkuca tamo i onda se otključi još jedan deo vrata. Idemo, tajni kod, daj mi, to je to. Dobili smo tajni kod gdje su sve nule. Super šifra. Aj, ladan ti šifra na telefonu, sve nule. Okej, idemo dalje. Znači, trebamo da idemo sad ponovno kod ovih vrata. Vrte, gdje Piggy? Šta radi ova Piggy? Evo, da je na blej, ona meni ne... Jel me vidiš? Eksena, bilo je ključ! Ja imam kod! To je to, kod! Kod, open, i prošao sam! Šta je bilo? Ko je prešao nivo? Pa ja! Okej, ovo je bilo... Pa nije bilo toliko teško jer sam imao prijatelj, iskreno. Ostale mape, nemam pojma, ima ovdje 8 delova ova igra, ja sam bukvalno odigrao sad zadnji. Nadam se trebalo da krenemo prvog, ali svi su htjeli da igraju zadnji jer je kao zadnji najnoviji, pa ono kao, ajmo da igramo svi zadnji chapter, ali ne veze. Ja sam pokušao neki drugi, ostale chapter, ja nemam pojma, možda znam prvi da uradim jedan deo,
ali ostale ima ih mnogo i mnogo su teški, ima puno stvari koje mora da znaš, ja to ne znam. Zato idemo u sljedeći chapter. Okej, sad igramo Piggy Chapter 1, uspio sam nekako da namestim da igramo svi Chapter 1, što je jako teško iskreno, ali je jako fino sad. Okej, sad ovo bukvalno liči na Grenija, ova prva mapa je bukvalno copy-paste Grenija. Ako ćemo iskreno, imamo i podrum i podkrovlje i sve živo što smo imali tamo. Tako da, nadam se da ću više naći nešto što je važno. Nope, nope, nema ništa, nema ništa. Ništa nisam našao, okej, ovo će biti loše. Ovo će biti, ja, Piggy je budna, Piggy je već budna. Ovo će biti baš fino za nas. Oooo, vrate, ja još uvijek ništa nisam našao, jej. Ovo već malo zabrinjavajuće, ne, ima skin, lik ima skin. To nije fair, ovo će ja da imam skin. Evo da smo bili, to je sada da smo došli. Ali da nema možda ode nešto. E! To je to, to mi treba, čekaj, to sam pokupio odavde, imamo dasku. Ok, imamo ovdje dasku i ovdje imamo ljubičasti ključ, što nam treba. E sad, daska treba se koristiti skroz gore, samo da vas Piggy ne vidi. Piggy, nema me gledaš, Piggy, ja sam dobar lik. Da znaš, ja ne želim tebi nikad ništa loše. Ok, uspio sam taj ideja, ovaj ideja ako se otvori, da, ovdje treba nam, onaj ključ ponovo. A ovdje su lasteri neke, ali tako, jap, i tamo ima čekić i sve, znači treba nam... Ono ključ, treba nam prvo crveni ovdje ključ isto, a ima tu puno posla. Evo je puno posla, evo je Piggy, evo, ovo pala s neba, okej. Zeleni ključ, o, zeleni ključ, a mislim da se ku... Pa, Piggy me ti vidiš. Okej, nije me vidjelo, beži! Opa, okej, nećem tu. Zatvaraj! No, ovo će biti zezuto, ovo će biti zezuto, Piggy je mnogo dobro, o ne! Opa, dobro, uspio sam nekako, o, beži, ovo će pokušati više da otvorim ovo, otvori se, dobro, otvorio se vrat, okej, cool. Brate, ali sam uspio da otvorim ovo, ne budu verba, okej, beži vam, penj se gore, penj, prati me, prati me, znam tačno kako ti se znamo, ajmo skroz gore, ajmo skroz gore, boj, ajde. Ajde. E tako, sad sam vjerojatno popio i ja sam mogu gdje skroz dole. To je dobro, ja sam najlukaviji čovjek na celom svijetu. I sad sam pokupio crveni ključ. Kako je znao tačno gdje će biti, jao? A, to nije fair. Nisi vidio? Nije vidio, dobro. Okej, sad mogu pobegnem ovdje. Sad ne osim da li crveni ključ za ovaj deo? Ne, to je brown ključ. O, ne. O, ne. O, ne. Crveni ključ je, mislim da je za onu prostoriju na... Ne, crveni ključ je za skroz gore. Crveni ključ je za skroz gore, samo da nije to čudo, vrate. Da, evo, ovdje je crveni ključ. Zaboravim uvijek, čudne su boje, brej. Ja, evo ga ovaj, ovdje, otvaraj. Otvaraj, pokupi ključ ovaj. Ne, beži. Bum, to je to. Ne, zamka, beža mene, to je to, uspio sam. O, okej, to je bilo baš za dlaku. Plavi ključ ide napolje, 100%. Plavi ključ ide napolje, please. Bum, da me ne vidi, da ne zna gdje sam. Okej, a what? Što, kako ti moj diško prozoriš? I kako ovo mjesto otvore, neee, sam sjezao što. Brate moj, šta se ovdje deša? Kako prazno, šta da je, gdje je plavi ključ? No, nema... A, tu sam dola, okej, šta? A, neko... neki lik, ovaj lik zna da igra. Ne, to je Piggy. To je Piggy, Maja moj, ne! A, gdje ide plavi ključ, beži. Beži, Maja moj, beži. E, Piggy, ne može čučne, ha, ha, ha. Okej, još uvijek ne znam da treba da ide plavi ključ. Ključ, plus. Plus neko... NEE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 E
Pidgey, please, please, ne bubiš, please, ja sam dobar lik, ja sam totalno dobar lik. Jao, zamke tu. Ne, brate, mnogo me prati, mnogo me prati. Tako je, zatvorena si, brej! Okej, trolao sam je, trolao sam je. Ne, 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 dobre, dobro, to je bilo za dlaku. To je bilo stvarno za dlaku, okej, imam plavi ključ, da treba da ide plavi ključ, zato sam zaboravio sad. Plavi ključ, već sam, ja mislim da nemam, gdje, ja mislim da nik već otključio sa pravim plavim ključem. Fale nam itemi. To je problem, fale nam itemi, mislim da li Elnik vjerojatno sve ovo već rešava, to je glavna stvar. Da, ovdje nema ništa, ovdje mi treba ovi delovi da bi mogu da postavim to, ali imam plavi ključ, da ne betnijem.
Treba mi ostali ključevi, ne znam što radi taj lik, brate, vjerojatno pokušava da riješi sve, please, nemoj me jurit više, ja sam da bani, ne, up, ha ha ha, ha ha ha, ha ha ha, ili neki način pobjegnu sad. Au, ja sam sebi zeznam, zatvorit ću se ovdje, pravit ću se da ništa nije desilo. Ne, niko neće saznati da sam ja, ali tako, tako je biše, da, dajte. Brate, nemamo još puno vremena, aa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 
fair, šta rade ostali likovi, brate? To ja sam crkao, to znam, a ostali ljudi. Ovo je pokušao nešto rešio, ja nemam, ne znam gde su stvari, ne znam šta je lik ovaj radio. Ha? Još je prolazi tu, šta je to bilo, šta? Au, hoću da igram još, nije fair. Jao, ja otključao ovaj deo. Evo tamo kod, čovječ, au, kako ga Piggy našla, brate, ovo bot sad ili? Evo vidi, da, ovo je sad bot, on zna tačno gde su ljudi, da, više ne igra onaj lik se predao. Ora, legi se, skroz pred, okej, idemo u posljednju rundu. I ja me ponovo ovde, jeeej! E sad tek nema pojma što se izdešavalo, pošto su neki ljudi igrali ovo. Neko već oključio ovaj deo. Okej, to je Grinky, Grinky nam više ne treba. Ćao. Ćao, drugarice moja fina, nemoj me dirat, please. Ja sam dobar lik, čekaj, možda neko, da, vjerojatno neko već, da, neko već otvorio ovaj deo, lele, neko već i otvorio i sve odradio, pa mu nije fair. Meni glupo što je neko odavde, možda odavde, aha. Da, moguće proći odavde, čekaj, baš malo sad zanimljivo, nikad nisam probao da idem ovde. A može, okej, to je live hack, to nisam znao. E sad, a gde su svi pobjegli? Okej. Pa sve otključao, samo nam fali ključ da bi došli do ključa, vjerovatno ima neki delovi koji nam trebaju. Da ovo su sve već otključali, jel? Okej, ovo nik je već sve rešio, bukvalo, ovo nije fair. Da vidim da smo to sve već otvorio, baja moj. Tako da, amo vamo, amo, skroz vamo. Prontani ključ. Himer. Ima Redingers. Okej, postoji lik taj deo, ali što se to dešava, brate, kako oni igraju, kako ne, kako baka, kako breve ovo breve, prase se pomerila. Opa, dobro je, ali treba da idemo možda gore. Su oni rešili da gore, vjerovatno, jesu. Oni su bre sve odradili, pa ovo ne je fair. Pa ovo nije fair, ja mislim, moram ja nešto drži, nope, totalno sve određeno. Da nešto fali možda? Ima tu ručka, sa ručkom nema ništa da radi ovdje. Ha. Ha, popušta, ovi su sve već odradili, čoveč. Da šta fali, aha, fali nam, treba nam oni delić. Treba nam kao delić za onu mašinu, ali gde to može da bude, ne pojma više, gde nismo pogledali. Da, fajn da bi dobili ključ. Ključ dobijemo tako što se od ovog iz bunara dobije. A da bi došli do bunara. To je već problem. Ja tražim, ali da vidim. Znači, ja ne vidim šta gde treba i šta treba. Ne može, ne dam se ja. Kako su spili? Otključali su. To je to. Ćao, bakuto. Bakuta pohoće di se će, ali ne može. Nije fair, nije fair, ne smiješ tu da blejiš baku to, ne smiješ tačno, okej, ona je propala, toko ona propada ja prolazim! I to je to, jedne mora se žrtvoje, da bi svi ostali prošli, to je to dopis. To je pripala sam pobjegao odavde, ja sam najsretniji čovjek na celom svetu. Okej ljudi, to je to za epizod, ostavite like, komentar, subscribe, ako želite da pobedim ostale chaptere, pišite dole u komentarima i naravno lajkujte ovaj video, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!